Evo nas po 39. put. Nikada do sada u relativno dugoj istoriji ovog udruženja nisu bili ovako nepovoljni uslovi za rad i izlaganje. Uprkos svemu, pred stihijom pandemije, mi smo se poput puža povukli u svoju kućicu i tamo stvarali. Na momente je situacija bila i klaustrofobična, jer umetnik mora u prirodu da bi iz nje crpao svoje ideje i inspiraciju. Cela godina nam je bila u znaku pandemije, a onda se pojavio drugi problem. Kako da to što smo stvorili na najbezbedniji način prezentujemo likovnoj publici koja uvek nekako volela naše stvaralaštvo? U nadi da smo pronašli nekakav kompromis i u nadi da će nam iduća godina biti mnogo povoljnija, otvaram ovu 39. godišnju izložbu udruženja Pirosat.